danas za pečenje mesa koristimo charbroil roštilj koji smo nagrijali na 250 Fahrenheita. Sada ćemo otvoriti roštilj. Jednostavno ćemo metiti vodu. Ovdje što roštilj mnogo isuši mesa, pa metnemo vodu tako da ga ne bi isušilo. Sada imamo janjići but. Pećemo ga jedno 3 do 3,5 sata. Sad će da vidimo posle pola sata pečenja kako izgleda. Gledajte, baš lepo. Lepo se peče, tu je voda. Sad ćemo pogledamo kako janjetina izgleda posle 2 sata. I kako lepo. Sad ćemo metnemo termostat unutra. Da bude 77. Vidite kako lepo. Sada ćemo jagnjetinu da izvadimo iz ovoga i da je metnemo u papir. Sada će papir da namotamo. Metamo i metamo. Foliju, uzet ćemo još ovo folije. Sad ćemo tamo na drugu stranu. Metamo. Ovdje zatvorimo. Tako ćemo da držimo u foliji jedno pola sata, sat vremena da vidimo kako će izgledati. Sad namećemo prasića rebarca na isti sistem kao što smo jagnjetinu. Ovdje trajit ćemo tamo, možda za sat, sat i pol trebalo bi da budu gotova. Sad ćemo zatvoriti i vidjet ćemo. Sad će da vidimo kako rebra izgledaju posle pola sata. Kunje, pogledajte kako to lepo izgleda. Kajdemo. Rebarcu papir da ostaje jedno vreme. Vidite kako se je. To su jedna rebra, sad ću i druga. To su mi poli. Jedno 15-20 minuta da ostane. Sad ćemo i seći. Sad ćemo odmotati da vidimo šta smo mi napravili od janjetine. Kako je to ispalo. Gledajte kako je to lepo.
ćemo uzeti makaza da isečemo. Lijepo miriše. Sad ćemo da probamo. Lijepo se seče. Ede, raspada se. Sad ćemo da probamo da ova janjetina vode. Wow. Lijepo i ukusno. Sad ćemo provati rebra, da vidimo kako se ispana. Vidite, papir je lijepo mokar. Gledaj, stvarno su divna rebra. Sok izlazi iz njih. Ajde da probamo. A sada će da probamo rebarce. Vidite kako su sočne. Ovo. Wow, gledajte, kosu nema ništa mesa na njima. Gledajte kako lijepo izgledaju kad smo isekli, sočni.